Su glavni i generali i sve u Hagu. Nije ni on ništa bolji od njih kako je tako. Zašto nije? I on tako se predao i otišao pa onda svi da bi on nekad ima i svoju perspektivu da iziđe iz zatvora ili ne iđe, šta ja znam. Eto to toliko. Ovo mi je novo što ste mi rekli. Hvala. Ste čuli da je uključen čovjek za koga se sumnji da je Ratko Mladić? Ne, nismo čuli. Ali mislite da bi to moglo donese neki boljitak Srbiji? Ne mislim, da. Sličan mišljenje? Jesmo. Ja ne mislim da bilo šta u ovoj zemlji može da nam pomogne da nam bude bolje, pa čak ni hapšenje Ratka Mladića. Pa malo je smešno što su ga uhapsili baš danas kad je Ketrina, mislim kao nismo znali gde je. Pa ko je lud da ga uhapsili, nisu valjda poludeli, zašto da ga hapsili? Naš čovjek. Mislite, a nije... Kako da nije? Ja sam bio tamo kad je bilo ono, pa bio Split okupiran, Zadar okupiran. Kad je došao, on pustili sve ljude. Sve vojnike, sve porodice, sve pustili, zahvaljujući njemu. A to što je optužen za ratne zločine? Ja mogu vas da optužim da ste vi droca, pa ništa. Zašto biste vi mene optužili? Pa eto, a zašto su oni optužili njega? A mislite da nisu dokazi na strani? Ma nema govora. Apsolutno. Dosta je bilo da budemo taoci jednog čoveka. Krajnje vreme već jednom bilo da se ta agonija jednom reši. Šta reći? Ne verujem da će nešto specijalno promeniti njegovo hapšenje. Uhapšen je Ratko Mladić. Kako to komentarišete? Šta mislite o tome? Prodaja. Pa pravo da vam kažem, meni nije drago. Drago vam? Nije drago. A nije vam drago? Nije. A zbog čega? To je komentar. Pa zato što je on heroj, on nije kriminalac. Da sam na njegovom mestu ne bi dozvolila da me uhapse, upucala bi se i oslobodila narod. Ne radim to svojom voljom, devojčice moja draga. Neko je naredio našima, to moraju raditi. Kako komentarišete to što je uhapšen Ratko Mladić? Kad je uhapšen? Danas, jutros. Ozbiljno vam kažem, televizija smo zaista uhapšeni jutros. Gde je uhapšen? U Lazarevu kod Zrenjanina. Dovoljno za to. Kako je zaslužio, neka bude uhapšen. Šta drugo? Čuo sam i mislim da neće to nešto neki boljitak nama da donese. A sad, generalno, to je uslov koji smo trebali da ispunimo. Ako jeste, onda drago mi. I trebalo je to još odavno, ali šta da radimo? Naša stvarnost je taka, krijemo bez veze ljude. Stradaju nevini ljudi, a oni koji treba da odgovaraju, ne odgovaraju. A ja mislim da nije uhapšen. Ali jeste? Jeste. Koga uhapsio, ali mu verujem.